A slučaj Miroslava Aleksića, učitelja glume, otvorio je sredinom januara Pandorinu kutiju. I od tada se nižu afere. Poslednja je danas zauzela centralno mesto na naslovnim stranama. Dakle, Višem javnom tužilaštvu u Valjevu podneta je krivična prijava protiv direktora hotela Crni vrk Jovana Teodosića, koga bivša radnica optužuje za pokušaj silovanja. O kakvom je krivičnom delu reč, koja je zaprećena kazna, kako se dokazuje pokušaj silovanja i ko ima pravo na status posebno osetljivog svedoka? To pitamo advokate Jovanu Turković i Dragoslava Ljubičanovića. Iz Novog Sada nam se javlja Ivana Josifović, sudija Višeg suda i predsednica Upravnog odbora Udruženja sudija i tužilaca. I ja im svima želim dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošli. Smestite se udobno pa da krenemo sa ovom temom. Evo, videli smo i naslovne strane današnjih novina. Ova priča je manje više gotovo u svim današnjim novinama. I vi zastupate radnicu IR koja je optužila direktora hotela Jovana Teodosića, inače rođenog brata Miloša Teodosića, našeg proslavljenog košarkaša, za krivično delo pokušaj silovanja. I on je nju navodno napastvovao 4. decembra 2019. godine u njenoj spavaćoj sobi tokom probnog rada pred otvaranje hotela. Šta tačno piše u krivičnoj prijavi? Najpre, ja moram da napravim malu ogradu, s obzirom da svi mediji, pa i vi, ovaj prijavljeni slučaj dovodite i u kontekst, nažalost, našeg profesionalnog košarkaša, što nikako nije bila ni tema krivične prijave, niti jedna izjava bilo koga koji ima veze sa ovim, ali, nažalost, zbog nekog medijskog publiciteta, ovakve stvari se uvek vezuju za neka takva imena. Nadam se da ovaj predmet i ovaj postupak neće skliznuti u to, pa da se bavimo našim proslavljenim košarkašom, košarkašem umjesto dokazivanjem i utvrđivanjem odgovornosti za predmjeno lice u ovome. Dobro, da krenemo. Već ste i vi sad dali publicitet tome i skrenuli u tu krajnost. Ne, ja moram da napravim ogradu, da ne bude slučajno steknut pogrešan utisak da punomoćnici oštećene i oštećena ikakav daju komentar na tu temu i pominju gospodina. Evo, nećemo ni dalje o tome. Šta piše u krivičnoj prijavi? U krivičnoj prijavi piše manje više ono što je i objavljeno, da je bio pokušaj silovanja. Mi nismo navodili u krivičnoj prijavi da je u pitanju status radnice, ali kroz medije provejava i nije ni sporno da je u tom trenutku bila zaposlena i da se to desilo u prostorijama tog hotela u kome gospodin Teodosić ima status vlasnika i direktora. Dakle, lica koje može da upravlja tom ustanovom i ima neka prava u odnosu nadređenosti prema oštećenoj. I to se dešavalo kada? 2019. godine, pred otvaranje hotela, bio je probni rad, svi su, koliko sam razumeo, bili to vreme u hotelu, svi zaposleni. Tako je, svi zaposleni su tih mjesec dana imali obavezu da stanuju u hotelu, imajući u vidu da su bile u toku završne pripreme pred samo otvaranje hotela. Tako da ceo mjesec decembar su svi boravili tamo, odnosno stanovali. Tako i naša štićenica. I šta se tačno desilo? On je ušao u njenu sobu prema njenim navodima? Prema njenim navodima on je ušao na protivpravan način u njenu sobu. Dakle, nije bio pozvan. Niti mu je bilo dozvoljeno dok je ona spavala i pokušao da izvrši krivično delo silovanja. A kako je? Su vrata bila zaključena od sobe? Samo nam pojasnite kako je ušao. Nije bio pozvan, jer se zaključavaju te sobe. Ja pretpostavljam da uđete u hotel, sobe su zaključane. Vi kad boravite u hotelu, pretpostavljam da vi zaključate svoju sobu. Odnosno, u ovom slučaju, u svom stanu. Tako da, to su detalji koje će suštinski dokazivati tužilaštvo u prvom momentu. Naravno mi, ali kasnije i sud. Ja sam pročitao danas, ne znam sad koje su novine bile, da je on imao taj rezervni elektronski ključ. Vidite,
Ja ne bih o tim detaljima. To su sad već neke stvari koje će biti predmet utvrđivanja u samom postupku. Ono što mi tvrdimo jeste da se ovo desilo. Dobro. Ono što vidim da provejava i što će sigurno biti teret s kojim ćemo mi morati da se nosimo jeste da se ovaj slučaj stavlja u kontekst ovih prethodnih slučajeva koji imaju neku sličnu konotaciju krivičnih dela protiv polne slobode. Međutim, ono što je glavna razlika između ovog slučaja i svih tih slučajeva, ne želim da komentarišem nijedan od njih, nisam učestvovao, niti imam neka bliža saznanja osim onih medijskih, ali ono što je na prvi pogled razlikuje sve njih od ovog slučaja jeste što su se ti događaji sporni u tim situacijama dešavali u nekom prostoru nasilnika, prijavljenog nasilnika, pretpostavljenog nasilnika. A ovaj događaj se nije desio u nekom prostoru nasilnika, već isključivo u privatnom prostoru žrtve. Dakle, nije žrtva... U njenoj hotelskoj sobi. Tako je. Ovdje više nije stvar hotelske sobe. Ovo je stvar mjesta gdje ona stanuje, boravi, trajno. Jasno. Čak i da je hotelske sobe. Kad vi pa uzmete... jasno, u tom trenutku hotelska soba je njen životni prostor. Njen životni prostor koji, naravno, se zaključava, zatvara i ne može biti povređen suprotno volji korisnika, odnosno njenoj volji. I to je ono što na prvi pogled i na prvu okolnost koja ovu stvar odvaja. Druga okolnost jeste što je prijavljeno lice ovdje, nažalost, mi ovdje sad polemišemo ovome, meni nije baš drago, ali prosto, eto, takve su okolnosti. U pitanju je čovjek od društvenog značaja sa javnim nekim prisutnosti u javnim medijima, sa određenim društvenim uticajem u sredini u kojoj on živi, u kojoj živi oštećena. I iz tog razloga smo mi nerado se odlučili da ipak ovaj slučaj prezentujemo medijima kako bismo imali ne na našoj strani javnost, nego da postoji fokus javnosti zbog da predupredimo svaku eventualnu sumnju da može doći do uticaja u toku postupka. To je razlog zašto smo se mi odlučili na korak i da istupimo. Nije naša oštećena, nego upravo mi, pre svega, ja sam doneo odluku da se istupi ka medijima. Kako bismo dobili pozornost javnosti na ovome? Vi ste, ako sam dobro razumeo, savjetovali vašu klijentkinju da ona je morala dati odobrenje da vi sa ovim izađete u medije, je li tako? Tako je. Da, znači, ona se složila s tim da ovaj slučaj bude... Po mom izvršetom savjetu, da. I još jedna jako bitna stvar. Isto jedna stvar koja sada u pitanjima novinara se pojavljuje, naravno, jer to zanima javnost i koja se mogla čuti, jeste to odlaganje prijavljivanja krivičnog dela. Pričat ćemo o tome. Hoću sad samo, kad ste ovo već rekli, ovo su jako, jako osjetljive teme, jako osjetljivi, bolni, teški trenuci za žrtvu ovdje na još uvek navodno vašu klijentkinju. Ljudi se u takvim situacijama upravo odlučuju za suprotno. Zašto ste vi nju savjetovali da izađe? To sad što ste rekli, kako bi se fokus preneo ne sa toga da se vrši pritisak, jer se u pitanju poznata ličnost u ovom slučaju, nego da se predupredi sve to drugo što ste naveli. Nije li ovo, evo ja sad kao neko ko se bavi skoro 20 godina novinarstvom i ovom, nije mi jasan vaš savjet zašto ste prihvatili da je to javno? Mi nismo istupili sa njenim ličnim podacima u vezi ovoga. Naravno da će se sve to... Ali, pitanje je trenutka kad će i to da izađe. Ovdje je sad pitanje... Naravno, ali pazite, ovdje se postavlja pitanje odnosa. Šta se, odnosno šta je manje zlo? Nesporno da je ona već pretrpela zlo. Da li će ćutanje i pokušaj, a tu dolazimo i do onog prijavljivanja, pokušaj da se to zaboravi, da se krene dalje, da li je to pravi odgovor na ovo pitanje, je paralelno ide s ovim. Da li istupiti ka javnosti? Ja mislim da je neophodno istupiti ka javnosti. Iz onog razloga, a to je iz razloga što vi u svim postupcima pravosudnim, kao pravilo, imate prisutnost javnosti. I to nije bez razloga. To je upravo onaj korektiv koji treba da i mene, i branioca, i sudiju, i tužioca
koriguje, da znamo da se, da javnost, da narod, da društvo posmatra šta to mi radimo. I mi ćemo se onda truditi da svoj posao uradimo profesionalno i naravno da će onda biti mogućnost da dođe do zloupotreba, manipulacija ili nekakvih pritisaka bočnih, da će biti smanjena. Vidite, niko nije rekao direktor hotela je uradio i to. Svi su krenuli brat proslijenog košarkaša. I vidite, vi odmah imate, i odmah kažete, Pandorina kutija je otvorena prijavom. I znate, kaže, pa evo, odbačeno je ovo za Lečića. Pa nije li? I šta sad treba? Da ona se zbog toga povuče? Ne, naprotiv. Taj utisak koji se stvara, mi sad imamo priliku da mi kažemo našu stranu. Jer taj utisak je nešto što će biti primarni utisak. I zamislite da niste istupili. Pa vidi, sad je ona prijavila odbačeno protiv Lečića. Pa znate, to je već jedno predubeđenje, već jedna predrasuda koja se javlja kod svakog ko će učestvovati u ovom postupku, ukoliko se ne kaže druga strana priču, koliko se ne kaže, čekajte, ovo je jedna ozbiljna pojava, da neko koji u poziciji nadređenosti nad zaposlenim pokuša uopšte tako nešto. A šta mislite, da li to nije učestala pojava u našem društvu? A šta mislite, da li ta stigma koju žrtva ponese nije nešto što sprečava žrtvu da istupi i da se obrati? A šta mislite, da težak materijalni položaj svih tih ljudi nije nešto što ih sprečava kako ne bi ostali makar bez svog zaposlenja? Ja vas upravo to pitam, samo sekund, ja vas upravo to pitam, kako sam razumeo obe strane u ovom slučaju su iz Valjeva. Jeste. I znači to je grad, nije toliko veliki, manje više, poznaju se svi ljudi. Upravo vas to pitam zbog toga šta će vaša klijentkinja prolaziti u budućnosti, koliko će joj biti teško. Samim tim, teško je to što je se desilo. Ako se dokaže desilo, da. Upravo sam htjela se nadovežem, imajući u vidu da ste to pomenuli malo pre. Naravno da žrtva svakog krivičnog dela, posebno jednog ovakvog krivičnog dela koje protiv polnih sloboda, nimalo lako da se vraća bilo ko u tu situaciju, ali svakako da žrtva prolazi tu takozvanu sekundarnu viktimizaciju prilikom davanja iskaza u policiju, tužilaštvu, kasnije razgovora sa svojim advokatima. Tako da, svakako, kako je i kolega pomenuo, pritisak javnosti bi postojao, pa bi postojao. Valjevo, naravno, ne Valjevo, bilo koji drugi grad, Beograd, u tom smislu. Žrtve su pod velikim pritiskom i prosto se sada nekako dodatno stvorio taj pritisak javnosti zbog svega ovoga što znamo prethodno iz medija. Imamo ovde, ja često pričam o tome, i jednu nužnu akciju u pravcu preventive. Žrtve moraju da znaju da treba da istupe i da neće biti osuđena od strane društva. Mi dalje nemamo tu podršku. Vidite, krivično delo silovanja može biti izvršeno i prema muškarcu, ne samo prema ženi. Da se razumemo, ja kažem da je to vrlo hrabro, ali nije bitno šta sad ja kažem u ovom trenutku. Ja samo hoću da vidim kroz šta će se u ovom postupku žrtva suočavati, koliko je to teško. I svakako zaslužujem hrabro i teško. Na vezi imamo Ivanu Josifović, sudiju Višeg suda, i ona se javlja iz Novog Sada. Dobro jutro, ali se čujemo? Dobro jutro, ja vas čujem odlično i pratim. Da. Evo, čuli ste ovo što smo do sada pričali i mene sad interesuje, pomenuli smo i taj status posebno osetljivog svedoka. Objasnite nam šta to tačno znači. Kategorija koja se daje određenom licu spram njegovih posebnih svojstava, odnosno ako se proceni da je on posebno osetljiv zbog uzrasta, pola, zdravstvenog stanja, okolnosti i odnosa sa izvršiocem ili drugim učesnicima u postupku, u posledicama koje su nastupile kao rezultat ili nakon izvršenja krivičnog dela. Dakle, u svakom konkretnom slučaju se procenjuje da li su ispunjeni uslovi da bi se određeno lice koje treba da bude saslušano kao svedok, da bi se kod njega utvrdilo postojanje te specifične senzibilnosti koja bi, odnosno u cilju zaštite tog svedoka, njegovog duševnog i telesnog zdravstvenog stanja. Ivana, ovde u konkretnom slučaju osoba punoletna, 43 godine. Možemo na ovom primjeru samo da... Apsolutno. Dakle, stekli su se? Da li su se stekli, to će ocenjivati organ postupka. Organ postupka je u istrazi tužilac,
a u fazi glavnog pretresa predsednik veća ili sudija. Tako da će taj organ postupka odlučivati da li su u konkretnom slučaju se stekli uslovi. Ono što ja mogu da kažem, da činjenica da se radi o punoletnoj osobi od 43 godine ne isključuje nju kao kandidata da dobije status posebno osetljivog svedoka. Dakle, taj status se ne vezuje isključivo za maloletnike, iako za takozvani zakon o maloletnicima, maloletnim oštećenima daje, maltene a priori daje taj status i poseban tretman svedoka u toku postupka, ali ova odredba zakonika o krivičnom postupku proširuje krug lica na sve one koji bi se po ovim određenim kriterijumima mogli smatrati podesnim da im se dodeli taj status. Dakle, to može biti odraslo lice, muško, žensko, punoletno, poslovno sposobno, potpuno, to nema nikakve veze, nego se procenjuje odnos kakav će spram kvaliteta, odnosno okolnosti na strani svedoka, kakav će odnos i uticaj imati ispitivanje na tog svedoka. Međutim, za tim ne treba posezati u svakom slučaju, zato što postoje određena ograničenja koja su predviđena kao mere zaštite tog svedoka prilikom ispitivanja, što bi s druge strane moglo da ograniči na neki način, suzi pravo odbrane da preispita navode svedoka. Naravno, sud će se starati da se postavljanjem pitanja na pristojan način, izborom pitanja, izborom načina ispitivanja, to ugrožavanje, dodatno ugrožavanje svedoka svede na najmanju moguću meru, ali da se ipak postigne svrha zašto je to lice i pozvano kao svedok, odnosno da se od njega dobiju određeni relevantni podaci koji su važni za utvrđivanje predmeta optužbe. Ispitivanje se vrši posredno, dakle preko organa postupka. Ne mogu se postavljati direktno pitanja kao što bi to mogla nekom drugom prisutnom svedoku. I ono što je jako značajno, u smislu zaštite svedoka i jednog osjećaja prijatnosti ili da kažem smanjene nelagode, je činjenica da se takvo ispitivanje najčešće odvija putem audio-video linka, takozvane screen sobe. Ako želite da vam objasnim kako to izgleda, recite. Hoćemo, objasnit ćete nam i to. Hoću samo da pitam, gošće, jeste vi savjetovali vašu klijentkinju da traži status svedoka? Zajedno smo savjetovali, naravno. Dobro. Recite mi sada, kako je ona uspjela da se odbrani? Da pričamo konkretno slučaj kako uspa se, pa na prvom mestu to je već izašlo da je bio učinilac u teško alkoholisanom stanju. Mi smatramo da je to razlog zašto je zapravo delo ostalo u pokušaju. Što se tiče tog dela. Dakle, zato što je on bio pijan. I kako sam pročitao, zaspao je. To je trajalo, to je puno sati trajalo, pa zaspe, pa se probudi i tako dalje, nastavi određene radnje. Bio prisutan ogroman strah kod naše klijentkinje. Dodatno ima i problem sa zdravstvenim stanjem. Dakle, ona je nešto neposredno pre samog događaja imala i operaciju kičme. Tako je. I čini mi se čak i vratnog dijela kičme, tako je to dodatno uticalo na povlačenje i ostale situacije koje su se desile u tom nekom fizičkom, da kažem, obračunu. Dakle, tu je postojao strah i pored toga što je postojao strah da će biti silovana, također mogao je da je povredi zato što je bila osetljivog zdravlja posle te operacije. Tako je, na način na koji bi dalje verovatno mogao da utiče na teške posledice u vidu zdravstvenog stanja. Šta se dešavalo posle? Jedna mala opuska. Iz pitanja koje ste postavili, meni deluje da ste vi savršeno shvatili koncepciju u kom smeru smo mi krenuli. Ja se nadam da jesam. Jer upravo su ovo momenti koje ste vi naveli, koleginica izbegava da komentariše baš ovako, jer to će se sve dokazivati u postupku. Ali vaša pitanja upravo idu u onom smeru u kom smo mi postavili ovaj predmet.
njen status nekoga ko je podređen, nekoga ko se budi u sred noći, nekoga ko i zatiče svog pretpostavljenog, koji je fizički snažni. Pa da se probudite u sred noći, pa, da vidite, pa da vidite bilo koga, oca, dete, majku, da, vidite. Da vam uđe u sobi, pa ćete se dete, nekoga vidite, pa ćete da se prepadnete. Imajući u vidu njeno zdravstveno stanje, sve okolnosti, a na svu sreću, nije uspeo. Iz razloga koje mi prepoznajemo. Vidjet ćemo šta će reći postupak. Ali je meni drago da i vi uspevate iz ovih šturih informacija shvatite koncept šta mi želimo da, kako želimo da postavimo da. Ovaj ja predmet da i nadam se da će to biti... Vrlo oprezan, pošto su ovo jako jeste, i pravite sve vreme ograde. Ali ova linija koju ste vi prepoznali je upravo ta linija. Znate, ženska osoba sama u nekom prostoru, svom prostoru, u sred noći, ugroženog zdravlja. Znate, pa to je... Da je samo ušao i izašao, pa je... Dovoljno ste preživjeli straha i stresa. Pa dovoljno ste preživjeli. A nije. Nego traje. Na izričito odbijanje, na izričite molbe, na izričito sprečavanje, nastavlja. Tu ćemo doći do pitanja umišljaja i tako dalje. Pitanja uračunljivosti i svega ostalo. Mi ne želimo da bežimo. Nismo mi rekli o njenju silovo. Pa ajde da vidimo šta će da ispade na kraju. Ne, mi smo starta rekli pokušaj i rekli smo da je bio pijan. Uopšte nije stvar da bilo koga blatimo, bilo što. Može čovjeku potrebna mera. Možda njemu treba da se leči. Ali ne može da bude nadređen bilo kome i da dovodi bilo koga drugog u takvu situaciju. Nadamo se. Ne može bude na poziciji autoriteta, položaja. Pa naravno. Pitanje je da li će i u sad u narednom periodu... Ne može ni u jednom slučaju. Ma ni u jednom slučaju. Ali ovo je sad dodatno na... Ali ako sam dobro razumeo, vaša klijentkinja je vama došla po pitanju jednog problema i onda se kroz priču ispostavilo da postoji drugi mnogo veći. Upravo sam to htjela da dodam. Kolega će da objasni kako je to tačno bilo. I to je isto jako važno za svako dalje postupanje svih ljudi, odnosno žrtava koje se nađu u istoj situaciji. Prosto da moraju da se obrate. A mi kao advokati smo dužni, i kao ljudi naravno, da prepoznamo situaciju i da predložimo dalje kretanje. Zamislite, evo, kolega će da... Vidite, šta je tačno bilo? Razlog njenog obraćanja nama je bio nešto sasvim drugo. Bio radnopravne prirode. I tu došlo do nekih kršenja, isto nekog falsifikata. Ona je dobila otkaz. Dobila otkaz upotrebom onog blanketnog otkaza koji se prinuđavaju zaposleni da prilikom zasnivanja radnog odnosa potpišu, ali se kasnije... Kad potpišete ugovor da radite, pa potpišete i dobrovoljni otkaz. Tako je, i onda oni popune, to se zove posebni slučajevi falsifikovanja, kada se blanket popunjava i upotrebljava, bez vaše saglasnosti. Dakle, to poslodavci još uvek rade. I to vidite kakvi renomirani poslodavci, koji su vidjeli sveta i tako dalje. Nije ni bitno. Bavit ćemo se... To je jako bitno, to je za drugu priču. Ali je sasvim sekundarno u odnosu na ovo. Međutim, kad sam mi došli sad, ja sam pokušao da shvatim šta je razlog. Kaže, pa znaš, ja sam iz tog razloga koji ima te bolesti, pa dodatni stres, dobila još neka zdravstvena oboljenja, žena je otišla na bolovanje. Narušenog zdravlja. Narušenog zdravlja. Otišla na bolovanje. Kada je otišla da dobije terapiju, rekli su je, pa ti nisi zdravstveno osigurana. Pa kako nisam, proverila, kaže, pa juče si odjavljena. Ispostavlja se da su oni onog dana kada je ona podnela doznake za bolovanje, da su sa tim datumom potpisali, odnosno popunili taj otkaz. Ja sam rekao, čekaj da vidim, čekaj, šta može da bude razlog zašto bi, jer je nenormalno da bilo ko nekom da otkaz zbog bolovanja. Jer je ona imala pre toga bilo kakvu najavu otkaza. Ne. Dakle, što bi rekli, iz vedra neba stigao otkaz. Tako je. Naporno se radila, naporno je radila dobar radnik, nikakvih primetbi na sam rad. I to je nešto što će se utvrđivati. Uopšte nije stvar da mi to... Ali ja sam pokušao da shvatim, a šta može još da bude razlog? I u tom razgovoru, šta može da bude razlog, šta je nešto, ona žena je na jedan stidljiv način spomenula događaj. E, onda smo krenuli da odmotavamo šta se tu zapravo desna sreko, čekaj, stani, ovo ćemo sada sklonimo malo na stranu, da to bude sekundarna stvar. Jer postoji veći problem. Postoji veći problem i ajde da vidimo. A ona kaže, ali ja se plašim, on je uticajan i moćan čovek. Ja imam dvoje dece, ne želim niti da ih izlažem tome, ne želim da im se bilo ko obrati na ulici, ne daj Bože, uticajem na njih, na mene samu da... Znate, ja sam rekao, čekaj. Ajde, idemo polako, da mi vidimo pravno da li mi prepoznajemo da tu
ima nečega. Kada smo mi sa našeg stanova profesionalno sagledali događaj koji ona opisuje, ja sam to prepoznao kao krivično delo silovanja u pokušaju i u nekim razgovorima, ne u jednom trenutku, u nekim razgovorima sa njom, uspeo da s njom postignemo to da ipak želimo da iskoračimo i da joj pružimo svu potrebnu pomoć kako bi se to delo prijavilo. Naravno, sada ide ta priča koliko vremena je trebalo da prođe. Koliko god je trebalo da prođe. Znate, to ne zaceljuje. Pazite, upravo to. Mi imamo elemente koji definišu ovo krivično delo. To je suprotno volji žrtve, nasilna obljuba ili čin izjednačen sa obljubom. Ali to je fizički deo problema. Mnogo teži deo tog problema je psihička trauma koja nastaje kod žrtve. I to je razlog zašto društvo i javnost imaju tu vrstu pozornosti u odnosu na ovakva dela i zašto se uzburka javnost kada dođe do prijave ovakvih slučajeva. Neko će reći, pa da, ali ima zloupotrebe. Pa šta? Mene, za ovaj konkretan slučaj, uopšte ne zanima da su svi ostali prijavljeni slučajevi ikada bili zloupotrebe. U ovom slučaju mi tvrdimo da nije zloupotreba, nego da smo prijavili događaj koji se dogodio. Šta će organi postupka utvrditi? To je sad na njima. Šta će tvrditi suprotna strana? To je sad na njima. Ali neću da odstupim ni korak od onoga što sam uspeo da prepoznam i što smo koleginica i ja uspeli da prepoznamo i što je nama naš klijent rekao da mu se dogodilo. Naravno, ne iscrpljujući sve ovo isključivo na njenu reč. Ali te stvari, te detalje će se utvrđivati u postupku, a nije predmet da se ovde u ovom trenutku raspravlja, u nekom kasnije fazi možda budemo i to raditi. Ivana, recite mi, molim vas, kako se utvrđuje sada pokušaj silovanja? Kako se utvrđuje ovako, kako se dokazuje pokušaj silovanja? Evo, videli smo, prošlo je dve godine, ili tako? Manje. Skoro dve godine. Godinu i po. Čujemo vas. Kažem, moj odgovor je teško. Teško. A šta, kako izgleda? Vaše pitanje je kako se dokazuje pokušaj silovanja posle godinu i po dana, ja ću vam reći, teško. Što ne znači nemoguće. Šta je sve potrebno uraditi? Pa, vidite ovako, ja mislim da ovo, baš ovde gde sad u celoj emisiji se iznosi kompletan slučaj, ko je šta kome rekao, ko je kad zaključio radni odnos, mislim da je ovo realitizacija suđenja, ali svako ima pravo na svoju perspektivu. Ja bih samo iz krivično-pravnog ugla ukazala šta je to pokušaj silovanja, pa će vam onda donekle... Je li imamo Ivanu na vezi? Da. Jel može samo... Dobro, evo, recite. Povodom ovog stava da je ovo realitizacija ovoga. Znate, ja sam potpuno svestan toga i potpuno svesno sam spreman da prihvatim i takvu etiketu. Ali nisam spreman da na saznanje da se tako nešto desilo ćutim. Pa neka mi bilo ko prišiva bilo kakvu etiketu, jer ova žena nema drugi način da ostvari pravdu za ono što tvrdi da joj se dogodilo. Šta će sud utvrditi i na koji način? Pazite, ja sad profesionalno... Samo da kažem, pokušajte da uključite sudinicu Ivanu iz Novog Sada. Profesionalno. Naravno da je ovo tačno, da je jako teško dokazati pokušaj silovanja. Ali ovdje ima nekih okolnosti koje svesno nismo izneli. Tako da nismo mi ovde pretresli ceo slučaj, nismo ni delić slučaja. Ovo su neke stvari koje su opšte poznate. Da li je radila, kad je radila, da li dobila otkaz, nije dobila, da li je bolesna, da li se lečila, da li je dala ona poslodavcu, nije. To će se sve utvrđivati. Znate, ako neko laže po pitanju davanja otkaza,
ja sam spreman da posumnjam i u istinitost šta će reći u povodom ovoga. Ne kažem da, možda će reći, možda će istupiti i prihvatiti ovo ili neće, nebitno. Ali vidite, ako neko manipuliše na ovaj način, i još jedna stvar, model ponašanja ukazuje na nešto drugo. Ukazuje da to nije izolovan slučaj. Kako mislite da je bilo još? Ne, ne tvrdim ništa. Nego model ponašanja. A očekujete li da se javi još? Pa, vidite, s obzirom na to da imam saznanja da je pravilo bilo prilikom zaključenja, recimo, ugovora o radu, da svi zaposleni to potpisuju i da je bilo ranih... Dobro, to je već samo po sebi. Je li to prekršaj ili krivično? Kad neko popuni blanket koji sam ja potpisao, to je krivično delo. Ovo što smo rekli, kad nam daju ugovor, pa vam sad tim daju i otkaz. To je krivično delo, zato što nisam to ja sastavio, a nekomu daje potom drugi... Ne, jasno, nego pitao se je li prekršajno ili krivično. Krivično, krivično. Evo imamo Ivanu ponovo. Da, onda ću da nastavim. Evo, da čujemo Ivanu, pošto je pukla veza. Recite, Ivana, prekinula se veza, rekli ste teško posle godinu i po dana i rekli ste da se od ovoga pravi reality. Ne, sam rekla se od ovoga pravi reality. Rekla sam da način na koji se ovom pristupa nalik na mnoge prethodne događaje vodi realitizaciji suđenja, što ja lično kao sudija ne volim, jer su izvođenje dokaza je rezervisano za glavni pretres i sudnicu. Posebno ovakva krivična dela protiv polnih sloboda, gde govorimo i o pitanju postavljanja i dodeljivanja statusa posebno osetljivog svedoka radi zaštite žrtve, radi zaštite njenog integriteta, psihičkog, telesnog stanja, a sada ovde u sitne detalje idemo do toga kako se desilo. Svaki slučaj ima pravo da bude prezentovan pred nadležne državne organe i svaka žrtva ima pravo da nadležni državni organi u zakonitom postupku o tome odluče. Zbog toga ja kažem teško, zato što je uvek moj cilj i kao žene i kao sudije i kao čoveka da ni jedna žrtva niti preživi to ili ako je već nažalost preživela da neko da ostane bez satisfakcije. Ali Ivana, čuli ste gospodina Ljubičanovića, šta je on rekao, zbog čega je se krenulo ovakvim putem? Vi ste mene pitali kako se dokazuje, ja sam vam rekla teško. A sad vas pitam drugo pitanje. Čuli ste zbog čega... Da, ali nisam vam odgovorila zašto. Zato što je pokušaj silovanja, dakle, sa umišljajem tek započeta radnja, primene, preduzimanja sile, pretnje, da bi se ostvario seksualni odnos sa tom žrtvom. Dakle, nije nemoguće dokazati i iz moje sudske prakse postoje osuđujuće presude koje govore o tome da je moguće dokazati pokušaj silovanja, naravno. Naravno. Ali govorim o proteku vremena kao jednom, ne bih rekla isključujućem, ali nažalost, za tu žrtvu, nažalost, jednom momentu koji ne ide tako u prilog. Zato što kod pokušaja silovanja, načelno, vrlo moguće da nema materijalnih tragova. I ako je prijavljeno posle toliko vremena, šanse slabe. Naravno, ne isključuje ih. Dobro. A sad mi odgovorite na ovo što sam vas pitao. Čuli ste gospodina Ljubičanovića za to zašto se krenulo ovakvim putem. Kako vi kao sudija gledate na to? Krenulo medijski. Pa da, zato što je rekao da malo pre da mnogi nemaju... Slušali ste šta je pričao, da. Slušala sam, ne znam na šta mislite, slušala sam baš dugo. Da je upravo zbog toga što da se fokus ne... Kako ste rekli, ajde vidim vam ja ne... Vidite, ja sam rekao, u pitanju je lice od društvenog ugleda i društvenog uticaja, koje smo videli kako se predstavlja u javnosti, u kontaktu sa političarima, u kontaktu sa javnim ličnostima, uvek u senci uglednog brata. Tako ga mediji prepoznaju. Iz bojazni da će to uticati na sam tok postupka, u smislu predrasuda i svega ostalog, što se stvara kroz sve ove predmete koje ste ranije pominjali, mi smo smatrali da je pozornost javnosti i te kako bitna u ovoj situaciji. A ja sam siguran da će se i sudija složiti da je javnost prisutna u postupku nešto što je civilizacijska tekovina i što sve nas, učesnike profesionalne postupka, tera da budemo što odgovorniji u samom pravosudnom postupku. Jel se slažete, Ivana?
Apsolutno se slažem, ali mi ovde još nemamo pokrenut postupak koji je otvoren za javnost. Suđenje, faza glavnog pretresa je otvorena za javnost. Istraga nije, ali naravno postoji pozitivan uticaj medijskog propraćenja takvih slučajeva u cilju ohrabrivanja i osnaživanja potencijalnih žrtava. Naravno da to jeste pozitivan aspekt. Da. Samo što opet moramo imati u vidu i prezumpciju nevinosti i sve druge okolnosti i na strani porodice žrtve, porodice ostalih, kako kažete, to je manji grad i tako dalje. Mislim da bi se u ovakvom slučaju ipak trebalo prići sa malo više obazrivosti. Eto. Da. I recite mi, Ivana, za kraj, nećemo vas više zadržavati. Silovanje je krivično delo za koje su u zavisnosti od načina izvršenja propisane kazne od najmanje 2 ili 5 godina zatvora. Ako ja negde pogrešim, slobodno me ispravite, a maksimalno predviđene su 10, 12, 15. Koja kazna je predviđena za pokušaj silovanja? Ovako, za silovanje je predviđena kazna od 5 do 12 godina. To je za osnovni oblik. Međutim, sada izmenama i tako dalje, ni za pokušaj ne postoji zakonska mogućnost ublažavanja kazne ispod zakonskog minimuma. Dakle, minimum minimuma je 5 godina zatvora. Čak i za pokušaj. Dobro. I evo, imali smo brojne slučajeve gde su žene često na meti svojih šefova. Šta se sve smatra nepristojnom ponudom? Da li je i to krivično delo? I kolike su kazne? Tako je, to je posebno krivično delo. Zove se obljuba zloupotrebom položaja. To je situacija u kojoj neko lice koje se nalazi, koje zloupotrebi svoj položaj, recimo upravo nadređenost u hijerarhiji na poslu, šef, direktor, neko od koga vam zavisi da li ćete otići na seminar, neko ko odlučuje o tome da li ćete dobiti povišicu plate i tako dalje. Znači, neko ko ima u odnosu na vas konkretno određen položaj na poslu koji zloupotrebljava da bi ostvario svoje seksualne želje prema vama. Za to krivično delo je predviđena kazna od 3 meseca do 3 godine. Morate, dakle, uočavate razliku između, da kažemo, stepena ugroženosti zaštićenog dobra, jer kod silovanja govorimo od 5 do 12 godina, zato što se tu narušava ne samo polna sloboda, već i fizički integritet, potencijalno život, stavljanje u izgled zla vama ili vama bliskog lica, a kod zloupotrebe, odnosno kod obljube zloupotrebom položaja, kazna je daleko blaža zaprećena, zato što su ugrožena praktično manje, da me ne shvatite pogrešno, manje značajna dobra nekog lica, dakle ne život i telo, nego se tom licu zloupotrebom položaja, stavljanjem u izgled nečeg dobrog, odnosno uskraćivanja nečeg dobrog, napredovanja, povišnice i tako dalje, zahteva da se ima seksualni odnos. I reci što je, molim vas, imali smo i pre neki... Necivilizacijski, nemoralno i sve ostalo. Imali smo pre neki dan temu koja nije se bavila ovakvom stvari, ali je bilo šta se smatra komplimentom, a šta seksualnim uznemiravanjem? Ja mislim, odnosno, najveći problem, čini mi se, u vezi sa primjenom tog krivičnog dela u praksi, je što suština procene se svodi na subjektivni osjećaj lica kome je ta, ajde da kažemo, kompliment, crtica, uvreda upućena. Dakle, u odnosu na ono da li ta osoba koja je upućena, određen izraz ili gestikulacija, to doživi kao ugrožavajuće u sferi svojih polnih sloboda i dostojanstva. Sad, razumećete me kad vam kažem da... Znači, stvar je ličnog doživljaja. Tako je. Znate, kad kažu nekog uvredi najsitnija, najmanja sitnica, a neko ima obraz kao Đon, pa mu možete reći šta hoćete, nećete ga uvrediti. Naravno, moramo imati u vidu i neku objektivan kriterijum, ali naravno da nije, ja se čak i bojim i veliki sam protivnik toga, da sada dođemo u situaciju da zabranimo da jedni drugima upućujemo komplimente ili lepe reči u strahu da će neko to doživeti kao ugrožavanje dostojanstva ili seksualne, ajde da kažem, slobode.
i da se svedemo na pojedinačne jedinke koje se drugima ne obraćaju, strahujući da će zbog toga odgovarati. Naravno, jedno pristojno elementarno vaspitanje i ponašanje se podrazumeva. Ivana, hvala vam. Hvala vam. Da, ja bih samo dodala, kad smo već kod ove teme, malo smo skrenuli, ali i ovo je od velikog značaja. Na prvom mestu, pojam obljube je definisan kao vaginalni koitus. Mi smo sad ovde malo pričali o komplimentima, zagrljima i tako dalje. Ne, ne, ovo nije vezano za temu. Za drugo krivično delo, upravo o tome pričam. Meni lično, ni kolegi, verujem, pretpostavljam, nije jasno ovolika razlika u takvoj zaprećenoj kazni na prvom mestu. Za silovanje, za obljubu, prinudnim putem i tako dalje imamo zaprećenu kaznu od 5 do 12 godina. A za drugo krivično delo zloupotrebom položaja od 3 meseca do 3 godine. Velika razlika. Zato što je fokus, pazite, naravno, sve ovo što sudija kaže stoji, to se podrazumeva. Međutim, mi smo kao društvo stavili fokus na jedno goruće pitanje, to je problem silovanja. I onda je zakonodavac išao i postrožavao kazne. Međutim, nama ispod radara prolazi, pazite, pokušaj za ovo delo se ne kažnjava, jer je zaprećena kazna do 3 godine. Znate, to je taj društvena, to je gde mi kao društvo želimo nešto da postignemo, a u primjeni zapravo malo nam izmiče... Nisu brojni zakoni koji su dobri, a koji su u primjeni... Tlo pod nogama. Jednu stvar dignemo, napravimo od nje nešto što je društveno opredeljenje, ali tamo gde treba da dođe do pokazivanja toga u praksi, pazite što kaže sudija, jako je teško dokazati ovo. I mi smo svesni toga. I mi ne bežimo od toga. Ali ja pričam sad o nečem drugom, o fenomenu krivičnih dela protiv polne slobode. Sudija kaže, da li je kompliment? Nije sporan kompliment, ali gde počinje granica? Ovo su sad društveni standardi. Pazite, pre 50 godina nešto što danas podrazumevamo kao kompliment je bila uvreda. Ali ja se plašim da mi sad već imamo i ulazimo u neku drugu spot. Pogledajte samo muzičke spotove. Pogledajte tekstove pesama, kako glase. Ja sad dolazim u dilemu. Ako neko ponovi ka nekom drugoj osobi nešto što čuje u pesmi, koja je popularna, u trendu... Da je otpeva stih. Otpeva stih. Da li on vrši krivično delo? Pa da li vrši? Ja, pazite, sad, možda i moje godine više nisam... I je li to neka novina koju zakon ne prepoznaje? Možda sam odrastao u nekom ranijem standardu i stekao neke druge društvene norme. Po meni nije prihvatljivo. Da li ulazi u domen krivičnog dela, to bi sad zavisilo od situacije. Ali ja sam uveren da neki ljudi, pogotovo deca koja, mi smo gledali kad deca onog školskog uzrasta, mlađi osnovci, pevaju one skaradne pesme. Pa to je, znate, ja ne krivim tu decu, ali oni su to okruženi su time. I sad šta on, dete, sad poraste od čoveka, uđe u neki pubertet i tako nešto uradi. Kako ja da ga krivim? A sudija je sa druge strane isto pomenula taj moment da je zapravo subjektivni osjećaj u pitanju. Dakle, sve ono što nas ne ugrožava, gde se mi ne osjećamo ugroženo u primanju komplimenta i tako dalje. Naravno, tu su sad i fizički dodiri i ostalo, ali suština je da na vaše pitanje kako se dokazuje pokušaj ili uopšte krivično delo, dokazuje se svim dokaznim sredstvima koje predviđa zakonik o krivičnom postupku. Dakle, nisu samo materijalni dokazi ti. Šta mi sad šaljimo ako ćemo da uvedemo da je nužno uzeti materijalni dokaz, DNK? Onda treba da kažemo svim žrtvama, ako budete silovani i kad budete silovani, molim vas prvo trčite kod doktora. Nemojte da proživljavate traume, nemojte da ćutite, nemojte da se stidite, nemojte da razmišljate šta ćete sa životom, nemojte da prolazite sve one psihološke faze, depresije, anksioznosti, stresova, stvaranja bolesti kao posljedica stresa. Tako da, zaista... Eto, ja verujem da bi vi i svako drugi postupili na naš način da vam je došao klijent zbog jedne stvari, a iznao drugo. E sad, šta je trebalo da kažem? Samo nažalost, ovo je sad da će dobiti. Ja sam siguran da dobar broj ljudi koji nas gleda će sada dovesti ovo što ste i vi pričali malo pre. Dakle, aha, ona je prijavila tek kad je dobila otkaz, što nije bilo tako. Nije bilo, vremenski se podudara, ali ja vam objašnjavam kako se uopšte usudio da podnese prijavu. Što je strašno, možete prijavite kad god budete spremni za to. Tako je, ali vidite, ima još jedno pitanje, a zašto žrtve
imaju taj osjećaj koji kaže koleginica. Zašto naše žene, ljudi, bilo ko, ko je trpeo bilo kakvo delo protiv polne slobode na prvom mestu silovanja, ima osjećaj stida, srama, da neće dobiti adekvatnu zaštitu? Pa ja bih stavio prst na čelo i rekao, pa možda mi kao društvo i kao pravosuđe ne pružamo adekvatnu satisfakciju. Možda, pazite, naravno da ima mnogo dela, ali ljudi ne znaju da postoje epilozi gde postoji sankcija protiv izvršioca. Ljudi ne znaju šta uraditi u toj situaciji. Ja ću vam reći, sigurno ne postoji neki dežuran tim koji treba da primi žrtvu i da je pregleda, da ustanovi, da sazna, da je da podršku, da je kaže ajmo, idemo, ide vodi. Ne postoji. Ne postoji i za decu kad su predmet nasilja. A kamoli i za neke druge ugrožene kategorije žrtava. I vi očekujete da žrtva sama nađe pomoć i profesionalnu i pravnu i da ima dovoljno životnog iskustva da shvati da može da se obrati nekome za pomoć. Znate, mi sad pričamo, volimo da gledamo neke takve teme koje su u medijima. To su uglavnom neki ljudi emancipovani sa dovoljno životnog iskustva, sa visokim materijalnim standardom koji mogu da pričaju o povredi svojih prava. Mi imamo dobar deo Srbije, unutrašnjosti, žena smatra da je ona sama kriva i da je normalno da je tuče muž. Mi još odatle nismo odmakli. Upravo. I plus nasilne seksualne radnje između supružnika, o tome da ne pričamo. Vidite, to je sad već opšte mesto. To što ste vi sad rekli. Šta smo mi kao društvo uradili da posle 20-30 godina bavljenja tom temom kao opšti mesto pređemo dalje? Pa ništa. E pa, nemojte onda da mi bilo ko kaže da je realitizacija kada žrtva izađe i obrati se za zaštitu i kaže, ljudi, ja sam napadnuta. I kada ja kažem, dajte podršku ovoj ženi. Nemojte niko da osudi ovog čovjeka. Nemam nameru da ga provlačimo kroz blato. Jeste, nužno zlo da dobije medijsku pažnju, medijsku pozornost. Da vidimo šta je dovelo do toga. Ali nemojte da govorimo da je bitnije društveni mir i neuznemiravanje javnosti ovakvim temama, nego da se konačno dobiju epilozi takvih slučajeva i da druge žrtve, koje su sigurno i u goroj poziciji i onoga što su preživele, i dalje ćute, trpe i smatraju da su možda i one odgovorne za to što im se desilo. Nikako to ne smemo dozvoliti da se desi. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam. Probili smo svo predviđeno vreme.